radna subota za Gradsku izbornu komisiju u Beogradu, koja je održala prvu sednicu u vezi sa izborima za odbornike Skupštine grada raspisane za 2. jun. Doneta je odluka o nazivu i izgledu obrasca za izborne liste, usvojena je dopuna dnevnog reda na osnovu koje će se od MUP-a i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave tražiti obaveštenje o proveri upisa birača u jedinstveni birački spisak. A upravo je taj spisak jedna od najspornijih stavki za opoziciju, koja kaže da nema regularnih izbornih uslova dok se ne ispune evropske preporuke i da za njih 2. juna nema ni nikakvih izbora. Sumira Nikola Pavlović. Dok su u prostorijama SPS-a prikupljaju potpisi za listu Aleksandar Vučić Beograd sutra, lider socijalista Ivica Dačić sa donedavnom opozicionarkom, zavetnicom Milicom Stamenkovski. Ključna ličnost ipak je jedan građanin, običan član SNS-a, koji opet nije kandidat na listi, ali ona opet nosi njegovo ime. Ja sam došao kao građanin, sve ove druge stvari sam ja formalno završio u stranačkim prostorijama oko potpisa za listu, da li da mora da ide moja saglasnost za ime na listi, ne znam šta, ovde sam došao samo da podržim njih i da ih podržim da pobede i da pobede ubedljivije nego prošli put. Pre izbora očekivalo se poboljšanje uslova. Razgovori vlasti i opozicije o preporukama ODIHR-a prekinuti su, jer vlast nije prihvatila jedan od tri zahteva opozicije, da svi predstojeći izbori budu održani u istom danu. Zahtev za objedinjavanje lokalnih izbora opozicija je iznela jer, kako su naveli, sumnjaju da će vlast u Beograd doseljavati fiktivne glasače. Predsednica parlamenta danas pruža ruku pomirenja. U utorak dobija zvaničnu analizu ODIHR-a o tome kako u međunarodnoj praksi izgledaju najbolji primjeri transparentnosti jedinstvenog biračkog spiska i poziv opoziciju na novi razgovor. Ja ih ponovo pozivam koliko u ponedeljak mogu da dođu da se dogovorimo. Ako se ne pojave one u ponedeljak, ja ću ponedeljak, utorak pozvati svakako da vidimo zajedno tu komparativnu analizu pa da nastavimo sa te tačke da radimo zajedno. Takođe, zamolila sve nadležne odbore da sve izmene i dopune relevantnih zakona kako bi se primenile u potpunosti preporuke ODIHR-a pošalju svim poslaničkim grupama na komentar. Osim spajanja datuma, opozicija traži nezavisnu komisiju za reviziju biračkog spiska i da medijski javni servis bude dostupan svim učesnicima izbora. Mi zahtevamo kažnjavanje ljudi koji su pokrali izbore, a ne licitiranje datumom. Mi smo lopove uhvatili u teškoj izbornoj krađi. I Ana Brnabić i Aleksandar Vučić znaju da su pokrali izbore 17. decembra 2023. godine. I svaki dalji razgovor sa njima gde oni kažu pružili smo vam ruku da bismo razgovarali. Pa treba da pružite obe ruke da vas uhapse, da vam škljocnu lisice oko tih ruku. Na razgovor su pristali, kako kažu, iz osjećaja odgovornosti prema građanima Srbije, kao i uz nameru da se kriza reši političkim sredstvima, a najbolje je posebnim zakonom. Ako to režim želi da ispoštuje, da uvaži, da kaže u redu je, hajde da se dogovorimo, onda je sasvim normalno da donesu lex specialis i da sve te izbore stave istog dana uz uvažavanje preporuka ODIHR-a šta sve treba da se uradi. Dolazi ODIHR sa svojim preporukama, sve ćemo ih ispuniti oko biračkog spiska. A ove godine biće gore nego prethodne, ocenjuju politikolozi. Nema dobrog izbora sad. Znači, kako nam se ova politička kriza koja traje od 2018-19, institucionalna naša kriza, produbljuje, mi ostajemo sa sve manje i manje dobrih alternativa. Na neki način, ako pogledamo unazad na izbore 2022. godine, oni su opet bili bolji nego ono što smo imali 2023. Vujić moguće rešenje vidi i u lex specialisu, kao jednom od načina da se izađe iz institucionalne krize, tako što bi se odložili svi izbori kako bi lokalni izbori bili održani u isto vreme. Raspisani su beogradski izbori, ja mislim da će biti vrlo teško da se oni ne održe, odnosno nekako raspisani izbori jednostavno očekujemo da će se održati drugog. Lokalni, preostali lokalni izbori koji su na redu ove godine, redovni izbori, trebalo bi da se održavaju u nekom spektru, dakle vremenskom od maja, juna pa do septembra. U koaliciji Srbije protiv nasilja i ovog puta očekuju takozvane satelite vlasti, što njima nije ništa novo. Neke koje su rešile da u ovom prethodnom postupku glume štaku režimu Aleksandra Vučića, sada glume i demokratski dekor i s druge strane imat ćemo nas koji smo spremni da se suprotstavimo uzurpaciji narodne volje.
Stranka Slobode i pravde saopštava da su u Kaću fizički napadnuti članovi njihovog lokalnog odbora. Oboreni su na zemlju i šutirani, a oduzeti su im i stranački flajeri, tvrde u SSP-u. Za sada nimalo ne liči na primjenu preporuka ODIR-a. Nikola Pavlović, Televizija Nova.